Bio se javi. Bio si. Kako tako brzo odsečeš, jel? Gdje si, Paćo? Gdje? Pa ogulio mu je dupe jutros. Vidiš? Hoće da ga... Viš kako mu skidao. Paćo, ne, Paćko. Ne to. Ne. Evo ti. Ne da cepaš, ej, ne da cepaš. Idemo u dlaku. Ne može dohvati ovo. I od otkine ovo lepije. Ne cepaj. Ovo da cepaš. Snimi njih. Da si navikao malo na djece. Evo je buduća generacija. Ja sklonim puš. Stavi pušku kako djece. A evo, ispodljač. Ne, ti dam u dlaku, neće da ga kida. A žujka bi ga skakatila, koga? A žujka drži ga za vrati, oni volike moći. Zet, a ga pušta, on opet potrabeno, opet. Pa ne. A ova bi ga zakvali. Pa da šta mu rade, evo te glickaju ga sve pomalo. Snima. Iš. Paćko, skida dlaku tamo. Nemoj, Paćko, ne cepaj. Paćo, ne, čuješ li me? Paćko, ne cepaj, ne. Boga mi ovo jedno malo ga jede. Mira uzmi. Provali, ova jedna mu je stigla do kože. Ne da cepaš. Kuda, ti ga propomena, samo skida dlaku. To, ova ga raskrvari, evo. Opasno ova mala debe. O, da li je moguće? Kako ga toli stolicim zubima? Evo je stara generacija. Iš. Neka, se zna ko je šta. Paćko, što si toliko ljut, Paćko? Evo je jedan da visi. Opomenuo ga ja, kurac, neće sada, samo skida dlaku, neće meso. Gledaj, nije. Snimio sam ih. Viš kako glođu, došli mu do kože, jebo. Došli su mu do kože, ova mala debela glođe ko luda. Nego nemaju ni zube dovoljno oštre mu probiju. Neće, Paćo mu skida dlaku i neće. Pa čuj kaj krvni. Kad se češeš, bubar? Paćo, ne. Paćko. Nemoj da ga cepaš. Čuo. Ne cepaj ga. Samo ga čuvaj. Evo snimi, ja ovo je moj put. Dođi na mene. Stani da vidim koji je šut po. Samo da imaju zube, oni bi ga iscepali, nego ne mogu. Neko vamo čuva